raspisan javni poziv za, raspisan javni poziv za izbor korisnika. Korisničke grupe su praktično grupe koje dolaze iz teže zapošljivih društvenih grupa, Romi, povratnici, žene, nažalost, ali i druge socijalno ugrožene kategorije. Postoje, dvoetatni sistem selekcije. U prvom sistemu ljudi su aplicirali biznis idejom, koju su uz okviru podrške kroz biznis treninge razvijali. Na kraju procesa predali svoje biznis planove. Biznis planovi su bili ocenjivani i na kraju su dodeljivani grantovi. Suština nam je bilo važno da poslovi budu održivi, da postoje minimum kapaciteta i potencijala kod korisnika da ovaj posao bude, da njihova biznis ideja bude održiva, da kroz neki mentorski proces mi tu ideju dalje eskaliramo i u tom smislu zapravo podržali su inicijative koje su vratno i ranije negde postojale, sad su samo na neki način oblikovane, data im je forma, data im mogućnost da se, ne mogućnost nego obaveza, ali su preuzeli obavezu da registruju svoje biznise, što će u nekoj perspektivi dati mogućnost da eventualno crpe i neke druge fondove, ali je suština u tome da njihovi biznisi po definiciji budu održivi, da postoji tržište, da oni od toga imaju neke svi prihode, da mogu da razumeju šta su prihodi, šta su rashodi, da kako bi način malo prerekla svoj život, uzmu svoje žive u svoje ruke i žive neke realne živice. Korisnici imaju obavezu da nakon prijema opreme u roku od mesec dana registruju svoje biznise u skladu sa zakonom o privrednim društvima i moraju minimum godinu dana da imaju registrovane svoje biznise. Samu opremu ne smiju da otuđe više od dve godine, ali se mi zaista nadam da to neće biti prilika i da će zaista oni postati korisnici nekih naših drugih programa i skalirati svoje biznise. Suština cele priče je da su u fokusu oni, da je napravljen personalizam izvani pristup, da mi nastavljamo rad sa njima kroz neki mentorski proces, da nam je želja da oni negde nastavljaju pa da možda u nekom ciklusu traže nova zaposlenja pa dobiju novu podršku. Jer svesni smo da neke vrednosti granta koje je 3000 eura ili 350 hiljada dinara nije dovoljno da bi neko krenuo neke ozbiljne i velike biznise. Ako je već neko se odvažio i dobio podršku da krene, mi zaista mislimo da uz neku dalju podršku to negde može da da rezultate. Naši dosadašnji rezultati zaista su prilično korektni. Mi već dve godine implementiramo ovaj projekat, ne samo u Pirotu, nego i već dve godišnje opštine Kruševcu i Novom Pazaru i bez želje da sad ne znam kako to zvuči, ali procenat održivosti naših biznisa je preko 50% i mi smatramo da je to jako veliki uspeh, a moram da iskažem da je procenat realizacije ugovorenih obaveza preko 90%, znači ljudi koji su uzeli su sigurno, bar 90% njih je ispunili ugovor na obaveza, odnosno bio je aktivan bar godinu dana. Ako govorimo o nekoj brojci koja je do sada prošla preko 70 korisnika u procesu samozapošljavanja ili nekih 120 korisnika u ove tri opštine kod poznatog poslodavca, mi smo praktično za ovaj projekat trenutno generisali negde oko 150 radnih mesta, sa potencijalom to bude 200 i od toga je veliki broj održivi i smatramo da su to zaista dobri rezultati. Imajući u vidu da radimo sa društvenom kategorijom koja nije baš lako, koja je relativno inertna, koja je prepuna straha, sa malo potencijala i resursa, što socijalnih, što ličnih, kada to uzmemo u obzir, ovi rezultati su, čini mi se, zadovoljavajući, bar za ovom trenutku, ali bit će i bolji.